Molimo sve natjecatelje da se malo pomaknu, kretujemo sa natjecanjem vrednosti. Kako smo da svi sve ovdje. Molim, pozdravite, Čili klub Lana, Dugo Selo, kadeti. Pozdravite Čili klub Lana, kadeti Vrbovec. Krećemo dalje. Bože, suci su spremni. Jeste vi spremni? Još imaš me ne čuje. Ok, sad mi reci odakle dolazite. Iz Dugog Sela. I koji klub ste vi? Zato, ko će pljeskat za vas? Kreće Čili klub.